Zdravo svima! Danas ću vam pokazati jedan jednostavan trik kako da očistite aspirator, a da usput očistite i pleh za pečenje. Najpre je potrebno da skinete ovu žicu i da stavite vodu da se kuva. Kao što vidite, poprilično je prljavo i dosta se tu masnoće nakupilo. Ono što će vam biti potrebno jeste tableta za mašinsko pranje sudova koju ćete ubaciti u pleh, a zatim je preliti vrelom ključavom vodom. Uz pomoć viljuške ću ovako malo da rastvorim ovu tabletu, a zatim da stavim u pleh ovu mrežu od aspiratora. Bilo bi super da je ova mreža manja pa da može cijela da stane, ali ne može. Tako da ću ja morati ovako iz više puta da je okrećem. I ja sam je ostavila da stoji nekih bukvalno 3-4 minuta u ovoj vodi. Zatim samo malo ovako istrljala i isprala čistom vodom. Ukoliko ostavite da stoji duže, još manje ćete morati da ribate, mada kao što vidite i ovo ide jako lako. I evo, ovo je čisto, a usput ću da iskoristim pa da očistim i pleh, koji inače nije bio mnogo prljav, ali je imao neke flekice koje su me nervirale i znate ono kada ostane onako zapečeno pa neće da se skine. To sam uspela ovako da očistim jednostavno, samo sam isprala i obrisala i pleh je lep i čist. Ja se nadam da će vam ovo biti od koristi. Puno vas pozdravljam i želim vam sve najbolje. Ćao!